Da li je vaš pas depresivan ili previše razdražljiv? Antidepresivi mu mogu pomoći, ali pre toga ga odvedite kod veterinara na pregled. Veterinari ove lekove propisuju samo u krajnjoj nuždi. Lekovi pomažu kod depresije, anksioznosti, mokrenju ili deficiranju u kući, žvakanju raznih predmeta. Lekovi počinju da deluju tek posle nekoliko nedelja. Propratne pojave mogu biti povraćanje i proliv, pojačano balavljenje, agresija, hiperaktivnost, ubrzan rad srca. Antidepresivi nisu magične pilule. Naučite svog psa dobrom ponašanju, potražite pomoć veterinara tokom obuke.